Bruka, Aleksandar Nikolić iznala je šokantne detalje odnosa sa Dejanom Dragojevićem i tom prilikom otkrila da je fizički zlostavlja ispod pokrivača da kamere ne bi sve zabeležile. Nakon što su cijele nedelje imali rasprave, svađite, ni jedno ni drugo nisu srećni ni zadovoljni u ovom odnosu, Starleta je za crnim stolom otkrila da je Dejan u krevetu šutira, štipa, udara pesnicama i zlostavlja, ali da to perfidno radi. On mene muči i maltretira svakodnevno. Pustim ga da se živi kada je loše, ali više ne mogu ništa da trpim. Naišao mi je takav period da psihički nisam najbolji i on utiče na to. To su neke stvari koje meni smetaju u našem odnosu i onda nemam želju da ustanem iz kreveta. Štipa me ispod pokrivača i pljeska me po obrazima, steže mi vilicu. Šutirao me nekoliko puta i udarao pesnicama, ali ćuti. Smeta mu kako sam obučena, rekla Aleksandra, a njene reči su šokirale za drugare. Ja je gurkam kad vidim da se provokativno obuče, pa joj na sve strane ispadaju s. Neću da se svađam s njom, nije mi to poenta, istakao je Dejan.